Sei lá. Morde, morde. Morde a vida. Jes. Hoćemo mi tebe tu. E. Ne bi mi smio. Ja ti mi ide. Evo je tamo. Dok neće. Vina sa tebi. Ovo je bolje. Da Slovence posname. Pojnom sad, ne pa tako. Ja. Meni se ovakve više smijedaju nego mnogo ne teško. Trom. Ovako, da se zato na to obari. Evo, pita nešto. Ajde. Odakle ste vi došli? Mi smo došli iz Slovenije, iz Kočevja. Evo ti, na. O, ja, ali nisam znao da ćeš ti. To je iznenađenje. Nek se nekaj ti nosi moške, bit će moške iz doma, ne? Ako će na trenu i nja. Ovo, ovo, dajmo, dajmo, ovo, ne. Da, pusti jedno, 20 metara i veća.